Perfektno, gledaj. Tako je, bravo, svaka čast. Glava potpuno u tipu. Dobro raspoređenih boja. Paleža. Boja crtica paleža. Ona se nije vezala, recimo, za mene. Da, to je kako napodno. Ona samo gleda njega, mene ne treba tako. Oči dobro tamne. A dobro, i on imao odliku šapu, tek ima se tamo. Nije šapu, sve li kao prvo izabirati. Kompaktnog tela. Ajde, sad kompaktno, kako će da mi sad će na dnevno. Odlični zadnjih i prednjih ugova. Čestito. Kao majkenje. Srce moje lepo, kako se zoveš? O, šta je sad prka, a? Ajde još jedan krug da se oslobodiš. Ajde, za kaznu. Ile. Zadnje u krug. E, ajde, prevenza nešto. Za iskidanje. Otak, e, bravo. Uj. Budi dobro, inače još jednom se da trčiš. Odlično u kretanju. Nemoj da se trčiš. Sad ćemo to da napišemo. Sad se prati njegov ovako. Koliko su bili kada? Ajde. To su dve. Bravo. Stenjeva mi odlično, sviđa mi se i temperamentno, i glava, i pogled, vrlo, vrlo pesmi. Se vidimo za jednog godinu dana ponovo, vaši. Hvala. Sljedeći.